kratko samo, druga vaša utakmica u dresu Partizana, druga i pobjeda. I to kakva utakmica? Druga i pobjeda, valjelo bi da je bila i prva i pobjeda, međutim, eto, danas nas je malo više sreće proslužilo ovaj. Bolje smo igrali prvu utakmicu, čini mi se, nego ovu danas, ali eto, sreća je bila našoj strani, naš golman je bio izvanredan danas i ostvarili smo pobjedu, ovo je važno za nas. Rekli ste da vam je cilj titula, bliži ste tituli. Pa jest, ima još dosta da se igra, teške utakmice, sve ekipe su izjednačene, nijanse će odlučiti, ali mi ćemo da sve o sebe da nas zdravlje posluži i mislim da neće dolaziti u pitanje rezultate. Hvala. Pa ništa, ovaj, za nas je bila jako bitna utakmica, jako bitna dva boda posle poraza u Šapcu, ekipa je bila malo poljuljana, na kraju smo uspeli da ostvarimo jako važnu pobedu i mi ćemo nastaviti da treniramo i pokušat ćemo da ostvarimo zacrtani cilj, a to je nekad prva dva mesta. A dobro, ne, to je sve ekipa je cijela zaslužna za to, to što sam ja MVP bio, to nije bitno, bitno je da smo mi pobedili. Ne znam procena, čuo sam 23 odbrane, ali fino, skroz, mislim, to mi je možda i najviše ove sezone, ali šta je, tako je, mene je danas išlo. A dobro, to je kad golman uđe u ovaj, mozak igrača, onda je jako teško igračima daju gol, ali i obrnuto je, i postoji obrnuta situacija, normalno. Nadamo se. 30, da, vorimo rekord neki. Hvala ti puno za razgovor. Ništa.